Jasmina me najviše posjetila na moju pokojnu mater, kod ona starija od mene, kod me rodila, i sad mi ona drži tu neke sate, ono, ja se nešto zgrišio, sa ona meni objašnjava šta se ja krivo napravio, kako se krivo napravio, šta treba radit, ko je za mene, ko nije za mene, i to jednostavno puca na takve stvari.